Kao neko ko ima već 13 godina iskustva u digitalnim medijima, želim da vas obavestim da uskoro snimam svoje tutoriale o tome, potpuno free, na YouTube-u, na YouTube Shortsu, Instagramu, TikToku. Za sada su te platforme, vidjet ćemo još koje opcije postoje. Uglavnom moći ćete da naučite sve ono što ja znam o grafičkom dizajnu, web dizajnu, fotografiji, videografiji, dronografiji, upravljanju dronovima, videomontaži, videoprodukciji, color gradingu, editovanju fotografija i tako dalje. Ima masa jedna stvari, sve će biti podeljeno na neke oblasti i segmente. Biće long form video na YouTube-u iz kojeg ću da vadim short form video, objasnit ću vam kako funkcionišu ti razni algoritmi, kako funkcioniše plasiranje klipova i tako dalje. Znači sve što vam je potrebno da vašu firmu predstavite u tom nekom digitalnom svetu, tako da vidimo se uskoro.